Znači imali smo kukuruz. Dobro. 5,5 hektara smo seli desetak dana ranije nego oni drugi pet. I ovaj, na toj njivi ima onako dolje su bile, znaš. I onda smo očeli da prskamo i tu pola tih 5 hektara smo radili sa dvojkom litru po hektaru kao što Dobro. Je išli. I ništa drugo nismo išli, jer hemiju smo odradili pre toga. I onda smo došli za 6 dana, otprilike 7, ne znam tačno koliko je bilo, da prskamo oni drugi 5 hektara, znači razlika je bila vidljiva. Znači jako vidljiva, znači potamnelo lišće, raširilo se i čak to ti što su bili žuti u tim doljama, da, oni su dobili boju. Oni su se fotosintezu vratili. A, da, dobro, samo ste foljarno radili. Foljarno samo jednom litru. Jednom litru po hektaru i to je sve što je ovo. Znači nisam ja bacao sad neki an ili da sam bacao kan pa da kažeš da je od toga radilo, nego znači bilo je efekta baš od đubriva. 2,5 kruga je išao kombajn, znači na tom delu gde nije tretirano, a nije mogao da istera ceo krug na ovom delu. Već je napunjen. Da. Paradajz i paprika je stvarno niklo ekstra. Prskala sam baš. Dobro, a šta, kako ste prskali, šta? Pa semenke. Kad sam stavila seme, ja sam isprskala i to je super. Onako, super. Onako u kontejnere, jesu, seme, kontejner. Pa poprska se. Da, i onda sam tek zatrpavala. I koliko je brzinom, ako brže nego inače ili kako? Brže, brže, dosta je niklo. I mnogo veća je bila klijavost. Barem kod nas. Ove u selu se dosta njih žali na, na nicanje paprike. Da. Ja nisam imala problema sa nicanjem. Ovako da vam kažem za sa Eco Boosterom i jedan jedinicu za nagrijavanje imam fantastično iskustvo. Znači ja to ne mogu da izrazim koliko je to dobro. Znači imao sam što tiče kukuruza, posternu setvu. Bila je uljana repica na 20 hektara. Igrom slučaja video sam na TV-u, čuo za vas, naručio to sredstvo. Za 4 dana kukuruz je izemljenikao. Znači dubina je bila setve prvi sedmi. Dubina setve je bila 8 cm. Peti dan, znači četvrti dan je izlazio iz zemlje, peti dan je vrsta od 400 metara se videla s kraj na kraj. Biljka je tako napredovala, brzo je rasla iz zemlje kao da je zaliva svaki dan sa rečim. Znači strašno bilo. Posle toga sam išao foliarno sa dvojkom, sa Eco Boosterom 2, i 1 litar sam išao na 220 litara vode i koristio sam ga na 1 hektar površine. Ja ne znam, nemam reći, list kukuruza je bio crn kao da si ga ofarbao. To znači sejano je 1. do 15. 7. Skinuo sam ga početak oktobra, udarila je slana i malo je, znači, list oprljen bio. Imao sam blizu 5 tone, postrane setve. Ja sam dobio nicanje i soje i kukuruza na istu sortu gledano što je komšija sejao. U isti dan smo seli, ja sam 3 dana dobio nicanje useva pre. I sam taj usev je kasnije u svojoj vegetaciji mnogo bolji bio nego kod pomenute komšije i što se tiče soje i kukuruza. Ja sam prošle godine imao negde oko 40 jutara soje od parcele do parcele. Ja sam imao prinos od 2400 do 2700 kila po jutru. Tu još nisam spomenuo da sam radio u dva navrata prehranjivanje sa boosterom Eco 2, zato što sam prvo tretiranje radio za široko lisne trave, ono drugo tretiranje za usko lisne, tako da sam iskoristio i njega da sam to ubacio. Posle svakog prskanja se videlo, posle dan, dva, da ne kažem tri, da dobija na bujnost, jednostavno kao da ga neko napumpava. To se posebno odrazilo na kukuruzu. Posle tretiranja kukuruza na listovima se pojavilo oni nabori kao što ima na trski što se da primetiti. Znači gura, ali ne može da primi. Znači maksimalno ga... Vidite, imao sam ovde baš u ovom delu gde se sad nalazimo. To je potez između Žablje i Gospodinjaca gde je led u tri navrata bio prvi. Jedan navrat je bio ovako slabiji, a dva navrata su bila baš žestoka. Posle tog prvog žestokog naleta grada ja sam odradio sa boosterom, posle jedno desetak dana ljudi su me, komšiluk, pitali šta sam radio, njine usevi su ostali, pa da ne kažem, 50-60% uništeni, on se regenerisao, znači ono dalje što je raslo, to se posle i prerasla ga je, nije se videlo da je tu bilo oštećenje od leda, pošto sam tu imao ogledno polje Singentino, znači imao sam 9 sorata kukuruza, ja sam imao prinos tako dobro izudaranog od leda od 9 do 12 tona zavisnosti od sorte kukuruza.
od grupe Zrenjava od 290 do 700. Izuzetno sam zadovoljan. Ove godine sam istretirao sa boosterom jedinicom oko 2 tone soje. To sam posejao i negde oko 130 jutara kukuruza, sve sam istretirao boosterom jedinicom, 3 tretmana boostera, naš tretman semena i 2 puta folijara. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.